Idem ti, inženjera. Ajde, pusti ga. Ajde, nemoj biti sis. Ajde, nemoj biti sis. Ja bar nisam polubio lanac. Prekinuo ga na pola. Evo živim u Štajnagenu gradu. Živim, radim, a i samo radim. Puća posao, puća. Eto šta znam. Ništa ne znam. Nemoj svirati kurcu, nego daj da odlagimo. Doći ovaj pa će pičketati. Konje! Aj sad, ako ga 2 puta digneš. Sad će čisto da ga odlavi sad. Gledaj, babe, na daljinski vrata.